Dobro veče. Pošto me niste pozvali na ovu žurku, došla sam sama, bez Kemiša. Kemiš je ostao kod kuće, radi aranžmane. Pošto ove pevačice, s kojima sam nekada bila u dobrim odnosima, me nisu pozvale, sama sam došla. A pošto su bila i protiv da ja budem ministarka kulture... Zvekrin, Juli SPS i Vučilić i svi po redu. Hvala ti Bože što izgledam ovako, za razliku od mojih koleginica, ovih ovde, što me nisu pozvale na žurku. Hvala ti Bože što mi je kum Šaban Šaulić. Hvala ti Bože što ću večeras da pevam za vas. I hvala ti Bože što imam od svakog muža po jedno dete. Otpevaću vam jednu moju pesmu, jedan veliki hit. Što ne dođeš da me pitaš kako živim sama? Što ne dođeš da mi svane, bez tebe je tama? Što ne dođeš, obećao si bar jednom da se vratiš, da mi dane u samoći razgovorom kratiš.